počeo raspust. Moramo da proslavimo. Hajde da igramo žmurke. Žmurke. Stvarno? Ali, obećao si da ćemo zajedno jesti sladoled na našoj klupi. Da, hoćemo naravno. Hajde, što ste tako dosadni? Ajde, dobro, ja prvi tražim. 10, 9, 8, 7... Eto, neka se on zabavlja. Ja odoh na teren. Onda možemo i mi da idemo. Neka im je sa srećom. Nikad me neće pronaći. Da li bi me voleo da sam buba? Buba? Misliš kao da si mala ili stidljiva? Ne, nego prava buba. Čekaj, pa nisam još ništa ni rekao. Ali morao si da razmisliš. Šta kažeš da igramo 1 na 1? Može, mada ja baš dugo nisam igrao. Ma nema veze, igramo opušteno. Mogu ja prvi da branim ako će ti biti lakše. Obećavam ti da neću igrati ozbiljno. Haha, 1-0 za mene. Hehe, ja sam najbolji skrivač. Pobeđujem sigurno. Mislio sam da će neko prići ovom žbunju. Trebao si da kažeš brže, a ne da razmišljaš 100 godina i predomišljaš se. Ja bih odmah odgovorila da bih te i dalje volela. Daj mi još jednu šansu. Pitaj me opet. Dobro. Jel ti se sviđa moja nova frizura? Da, super ti stoji. Ova ti je najbolja frizura do sada. Ali ja nemam novu frizuru. Ista mi je već godinama. Ti nikad ne obraćaš pažnju. A mogao sam igrati žmurke sa Pipijem. Gol! Još jedan gol! 6-0 za mene! Za malo, ništa, ali pokušaj ponovo. Slobodno se malo potrudi. Hoćemo još jedan krug? Bolje da sam igrao žmurke sa Pipijem. Šta? Žmurke? Pa to je za malu decu. Nije, nego ti misliš da si previše cool za tu igru, a zapravo nisi. Ja sam samo hteo da ti učinim da igram ovaj fudbal, ali ako ćeš ti tako... Ali, Ćuri, pa ti si me zvao da igramo. Nema veze, odoh ja da se igram sa mojim drugarom. Još uvek me nisu pronašli. Sigurno su prečešljali svaki centimetar dvorišta. Čim neko od njih prođe pored, ja ću naglo skočiti i uplašiti ih sve redom. A onda ću da slavim što sam pobedio. Pronašli smo te! Bez veze. Nisam pobedio. Hajde sutra opet da igramo. Da, pa da vidimo ko će biti najbolji. Može! Jel mogu i ja sa vama? Ne, nema više mesta. Koji su vaši planovi za letnji raspust? Pišite nam u komentarima i gde bi naši drugari mogli da idu na letovanje. A pogledajte i naš prethodni video. I vidimo se u sledećoj epizodi našeg serijala Pipi, Gudi i Ćuri Show.